Neko od njih dvoje napušta realiti. Sinoć je u Zadruzi veče proteklo veoma burno. Naime, sinoć su novinari postavljali pitanja, a do izražaja je došao Mensur Ajdar Pašić, koji optužuje gotovo sve zadrugare da mu podmeću i da su ljubomorni na njega jer ima šansu za pobedu. Mensur će upravo večeras imati priliku da pokaže koliku podršku publike ima. Naime, on je nominovan od strane zadrugara za učešće u duelu za opstanak u realitiju, a pored njega će se boriti Ivana Krunić, koja je nominovan od strane publike. Jedno je sigurno, to je da je pred nama zanimljivo već u Zadruzi kada možemo očekivati pregled najvažnijih događaja koje su obeležili nedelju za nama.